Zeleni mudrac. Nekada davno živjela je jedna udovica sa svojim sinom Jackom. Jack je najviše voleo da provodi vreme igrajući šah s najboljim drugarom. Nije se mnogo promenilo do vremena kad je Jack napunio 21. Da bar ne moraš da ideš. Moram, majko. Moram da vidim šta je iza onih brda. Zbogom. I tako je Jack pošao da traži svoju sreću. Uvek je birao put kojim se ređe ide. Zdravo, Jack. Jack, zdravo. Ptica koja govori. A otkud znaš kako se zovem? Nalaziš se u začaranoj zemlji, Jack. Ovde se znaju sva imena. Ali ptice ne govore, one pevaju. Ali ovom zemljom vlada zeleni mudrac. On je zabranio svako pevanje i svu sreću. Ko to može da zabrani sreću? Baš bih voleo da upoznam tog zelenog mudraca. Gde mogu da ga nađem? Igraš šah tamo u krčmi. Šah? Vodi me tamo. Jesi li siguran da ne umeš da pevaš? Probaj ovo. Stvarno ti ne umeš da pevaš. Pobedio sam, opet. Ko će sad da bude izazivač? Ja ću. Znači tako, tuđinče. Umeš da igraš šah, jeli? O da, odigrao sam mnoge partije sa mojim najboljim drugom, mojim psom. Dobro, Jack. Da vidimo kako će ti ići igra protiv zelenog mudraca. Ovo je igra za glupave i pse. Šta kažeš na pravu partiju, Jack? Ulog je onoliko zlata koliko možeš da poneseš. A ako izgubiš tvoj život? Može, pristajem. Ako si pravi muškarac, naći ćeš me. Istočno od meseca i zapadno od zvezda. Istočno od meseca i zapadno od zvezda? Gde mu to dođe? To je nemoguće, Jack. Nikad ga nećemo naći. Ništa nije nemoguće, Jack. Gledaj. Traži nekog lepolikog lakonogog. Uvek gledaj unapred, uvek. Istočno od meseca i zapadno od zvezda. Samo se viseći most pružao između Jacka i zamka zelenog mudraca. Ili je bar tako izgledalo? Oprezno, Jack. Vrati mi moj ogrtač. Vratit ću ti ako me preneseš na drugu stranu. Ne mogu, to je zabranjeno. Ništa onda, doviđenja. Hajde, brzo onda, da nas neko ne vidi. Moj ogrtač, molim. Čekaj. Ko si ti? Zovem se Malmin. Za tebe, Malmin. Poklon od Jacka. Prvi put vidim tako lepu jabuku. O ne, prestani. Ne smeš da pevaš, moj otac je to zabranio. Tvoj otac je zeleni mudrac? O, Jack, nemoj nikome da kažeš da sam ti ja pomogla. Oboma su nam životi u opasnosti. Čekaj! Malmin! Jack! Došao sam. Spreman sam da osvojim bogatstvo. Koja je to igra? Nadam se da je teža od šaha. Ništa naročito teško. Samo
3 prosta zadatka. U jednom gnezdu na onom drvetu nalazi se najveći i najlepši biser na svetu. Hoću da mi ga doneseš. Možeš li ti to, Jack? Naravno da mogu. Za 1 sat, Jack. Da. Crvendaću, pomozi mi. Samo malo, Jack. Vidim ga. Vidim ga. Evo ga. Baš si ti momčina, Jack. Momčina koja treba da osvoji bogatstvo. Jeste, ili da izgubi život. Na samom dnu tog bunara je jedan zlatni prsten. Prsten s najblistavijim dijamantom koji bi osvetlio i najmračniju noć. Donesi mi ga. Da li bi možda zavirio tamo malo i pogledao? Ma naravno, Jack, hoću. Odmah posle tebe. Ja ću ti pomoći, Jack. Malmin, Brzo, ne časimo ni časa. šta tu radiš? Ja ću ti poslužiti kao lestve, ali Jack, budi jako oprezan, jer svaka prečka je jedna moja kost. Ako se oklizneš i polomiš prečku, polomit ćeš neku kost u mom telu. Vidim ga. Malmin. Jesi li povređena? Mogao sam da ti polomim vrat. Dobro sam, Jack, to je samo mali prst. Imaš li prsten? Moram da idem. Jesi li bio na dnu bunara, Jack? Jesam. Tišina! Nema pevanja u mojoj zemlji. Kakve ti to čini bacaš na moje kraljevstvo, Jack? Ko ti to pomaže? Što bi mi iko pomagao? Ja sam samo jedan momak na putu da osvoji bogatstvo. Još ne, Jack. Još ne. Mnogo lepo ostrvo, jel da? Ali jedan još veći zamak bi ovde baš dobro izgledao, zar ne, Jack? Veći i bolji zamak od mog. Misliš da ćeš moći, Jack? O, da. Ako ispuniš taj zadatak, osvojio si svoje bogatstvo. Ali ako ne uspeš, tvoj život pripada meni. Koliko zlata, Jack. Ali ovog puta me drži u šaci, crvendaću. Ovo je sve što nam treba, Jack. Izdala me je rođena ćerka. Nije. Naterao sam je da mi pomogne. Zbog ovoga oboje ćete umreti. A? Sustiže nas! Jack, u mom levom uvetu naći ćeš komad uglja. Baci ga iza sebe i zamoli za gore, brda, dolove iza, a širok put pred tobom. Gore, brda, dolovi iza, a širok put predamnom. Otišao je. Nigde ga ne vidim. Ne osvrći se! Šta? U mom levom uvetu vidjet ćeš kap vode. Baci iza sebe i zamoli za reke, jezera, mora iza i otvoren put pred tobom. Reke, jezera, mora iza, a širok put predamnom. Sad nas nikad neće stići. Gde je crvendać? O ne! Uvek gledaj napred, uvek. Nemam izbora, Jack.
U mom levom uvetu vidjet ćeš kremen. Baci ga iza sebe i zamoli za plamen, oganj, pakao iza, a širok put pred tobom. I nikako se ni zbog čega ne osvrći. Plamen, oganj, pakao iza, a širok put predamnom. Sada moraš da napustiš začaranu zemlju bez mene. Ali za 1 dan ja ću ti doći. Kad bi samo mogla sada da pođeš sa mnom. Ali zapamti, Jack, kada stigneš kući, ne daj nikome da te poljubi ili ćeš sve da zaboraviš. Nećeš se sećati ni ovog mesta, ni mene. Niko me neće ljubiti, samo ti. Poklon od Malvin za Jacka. Jedna jabuka iz začarane zemlje. Zbogom, Malmin. Zbogom, crvendaću. Jack, vratio si se! Gledaj, majko, vratio sam se kao bogataš. Kako si sve to stekao, Jack? Duga je to priča. Dođi, mali. Dođi, dečko. Dobar pas. I od tog poljupca Jack je zaboravio sve što se dogodilo. Kako je vreme prolazilo, teška tuga punila je Jackovo srce. Žudnja za nečim nepoznatim. Kada je prošla godina i 1 dan, Jackova majka je odlučila da Jack treba da se oženi. Dođi, Jack. Večeras ćeš da upoznaš devojku kojom ćeš se oženiti. Jao, majko, idi ti, ja ću doći ubrzo. Nemoj da otežeš. Zdravo, baš si druželjubiv. Jack, to sam ja, Malmin. Nekog si poljubio. Ne znam da li... O, Jack, ti se mene uopšte ne sećaš, jel tako? Niti začarane zemlje. Izvini, moram da idem. Dođi, mali. Poljubio te je pas. Jack, sećaš li se jabuke koju si mi dao kad sam te prenela preko jezera? Onog dana kad smo se upoznali. Kada je crvendać pevao. Poklon od Malmin za Jacka. I tako su se Jack i Malmin predali jedno drugome. I sa svima delili čaroliju svog života. Good is Shakalingoya, hey, yelly out, little lady, hey, yelly out, little lady, hey, yelly out, little lady, yo, see it, little lady. Au macatãos. Gostaste?